Pozdrav ekipa, pozdrav svima, dobrodošli ljudi u novi prank ili ti novi klip, zapravo prank, pišem u naslovu, jel? Uglavnom, prošlo je dosta vremena od kako se napravio zadnji prank nad starim čolom, a i morao sam napraviti pauzu, pošto je on postao sumnjičav oko svega, znači, šta god da ga neš pitam, kao je ovo prank, jel prank, znaš, sad ću me prankat, tamo, stvarno je postao lik sumnjičav, tako da sam morao malo da se ohladi i sad je već onako vratio se, ajmo reći, u normalu. A i nisam imao neke kreativne ideje za koje bi mislio da neće on skužiti kad bi ga išao prankat, jel? Uglavnom, ako imate neku dobru ideju, ako imate neku stvarno kreativnu ideju, imate dolje u opisu ovoga klipa moj Instagram i tamo mi pišite, znači, u poruke vaše ideje za prank, ali nešto ljudi što stvarno mislite da neće skužiti. Evo ja danas nisam znao biti par mjeseci, par dana sam razmišljao kako da ga prankam, šta da ga prankam. Uglavnom došao sam na ideju da iskoristim onu aplikaciju, ovo nije sponzoriran video, čisto da vam kažem, aplikaciju za mobitel, zove se Jokes Phone. Uglavnom to vam je kao onaj govorni automat, vi utipkate broj mobitela nečiji i nazovete ga i on se svađa sa automatom i na kraju razgovora vi dobijete poruku, znači kako se on prepire sa likom, to jest sa snimljenim glasom. Uglavnom vi imate jedan ili dva poziva besplatno, a kasnije se naplaćuju pozivi ako hoćete nekog od prijatelja prankati. Evo sad neki od zanimljivih ovdje ponuđenih prankova, smrti po travi, znači nazovete kao susjed nazove susjeda i govorimo kao, to jest automat nazove vašeg prijatelja, ajde da se tako izrazim, i govori da mu smrdi po travi, nešto iz kuće. Ili zašto ti zoveš moju curu, ne znam, kazna za prebrznu vožnju, curi voda u mom stanu, sakupljaš dugova, nestanak struje, zašto kradete Wi-Fi, u biti sve su to snimljeni razgovori, ali neko se upet, sve se počne pravdat, a automat sam priča, razumijete. Evo sad ću vam pustiti primjer, čekaj, evo sad ću vam pustiti primjer, krađa Wi-Fi-a, evo slušajte, samo da pustim, evo da čujete otprilike, čekaj, zašto neću da pustim, samo sekund, evo ga, čekaj. Halo. Evo čujete. Da, gledajte, ja sam vaš... Znači ovo je automat, snimljen razgovor i on, kad vi pošaljete broj, to jest utipkate broj koji da nazove, on će stalno ovako pričat. Čekajte, molim vas, ja sam inženjer i čačkao sam po svojoj internetskoj verziji. A izgleda dosta uvjerljivo. Broj vašeg mobitela i to točno ovaj broj na koji vas ja sada zovem. Evo, to je otprilike primjer neki. Ja ću starog čolu prankat za kazna za prebrzu vožnju ili udaraju si mi auto. Šta da izaberem, to je onako nešto, ajmo reći, realnije što se moglo njemu desiti. Zapravo ovo kazna za prebrzu vožnju možda bi moglo kod njega opaliti. Evo, ja ću ekipa utipkat njegov broj, samo sekund, da vidim gdje je stari, evo ga. Evo ga samo malo, moje šale, sad sam ja uputio njemu poziv i čekamo, u biti njega će taj govorni automat nazvat i pustit će mu, znači, prank koji sam ja odabrao. Evo me ekipa, za sekund, čim se stari čula javi, ja ću vam pustiti snimku koju ću dobiti po završetku razgovora i onda ću vidjeti kako je stari čula reagirao. Da. Pozdrav. Ma kak je prekršaj? Nisam. Nikakva obavijest nisam. Da. Da, čuo sam, tu sam. Ma nemam nijedan kazneni vod više, nemam ništa. Pa ko je, ne znam ja o tome ništa.
Ne, nisam mogao. Evo ekipa završio je razgovor starog Čule i automata, sad ćemo vidjeti, dobili smo snimku, samo treba par sekundi da to procesuira i onda ću vam pustiti snimku. Evo stari zove. Molim, reci. Ajde ići dole nešto. Imao sam nekaj poziv, nema veze za neku prepresu vožnju, ali... Kaki poziv si imao? A jebi ga... Tipi kaže da neko vozi auto naš 105 km dozvoljeno. 105 km? Pa ko je vozio naš auto osim mene i tebe i Alena? A da, ajde siđi dole da ti Da dođem dolje do tebe dnevno boravak. Ajde jebi, šta se pravi? Dobro, ajde doću sad, Bog te. Šta ja znam šta je bilo? Di si ti vozio? Ajde, evo me, za par sekundi, ajde. Ajde. Nešto je nadrndan. Uglavnom, ljudi, ajde, idem do njega dolje pa ću vam pustiti onda snimku razgovora da vidimo šta je on pričao s automatom. Idemo prvo do njega dolje da ne čeka. Ajde. Moram se ponašati normalno da ne skuži. Ostavi čuti kameru. Šta je bilo? Jebi ga, nemaš mira. Znaš od tipi su kao pravna služba odakle, da imaju kamere, snimite kamera da naš auto išao 105 km, da neko vozio, ja ne znam, ja nisam kroz nasilno mjesto, sad ne znam koje je nasilno mjesto. Iz koje pravne službe? Pa onda, osiguranje od auta, mislim da je, ne znam sad. Osiguranje od auta? Da. Pa kojem su osiguranje? Pa Eurofjec. Po nam, a di si zadnji put vozio auto? Di si išao? A? Jel te može kamere oslikala? Pa on kaže da kamera da bi slikala. Pa ali ti rekao kolika kazna? 1000 kuna kaže da je. 1000 kuna kazna? Pa dobro, nije puno kupovača. Pa vidite, pičko vatra je stigala. Pa šta sad ti ja kriviš da si vozio Bog te nije? Pa nisam ni ja vozio, kako znaš? Kako nisi vozio? Vozili smo i ti i Alen. Pa da, ali nisam vozio kroz nasilno 105. Ne znam, nikad nisam vozio. Pa ne znam onda, šta ja znam. Jel ti rekao kad ćeš stići, šta, jesi dobio potvrdu, šta? Pa ništa, onda, Mislim, a ne, ali na kraju spominje nekim BMW, pa mi nije jasno sad šta je BMW. BMW spominje? Da, ali i moj BMW... Pa si osuđivo od kog auta? Od koga ću posuditi? Imam svoj auto i ne trebam šta mi posuđivo. Ma nešto to nije u redu da vidite, ako budeš vidio tam provjeri. Pa nemam pojma, Evo, nije niko zvao. Tu imaš taj broj pa vidi, nazovi pa vidite. Dobro doći, ajde idem nešto pojeti pa ću doći. Ajde. Eno ga, nije baš vesel. Idemo sad poslušati onaj razgovor. Kao što rekoh, nije baš vesel. Samo ekipa da nađemo ovaj razgovor, ne znam kako će se to čuti, koliko je to dobra snimka. Idemo poslušati razgovor starog Čule i ovoga prank automata, govornog automata, kako god hoćete. Ajde. Ja čak približim malo kamere da čujete sve. Halo? Da? Pozdrav. Ja te Tolis pri telefonu, zovem vas iz pravne službe vašeg autoosiguranja. Dobro zvuči. Obavješteni smo o ozbiljnom prekršaju i kazni za prebrzu vožnju koja se odnosi na vaš automobil. Svaki prekršaj. Provjeren, jeste vi primili... Kaki prekršaj, kaže? Nisam. Nikako obavijest nisam primio. Halo? Da. Neće vas dobro. Da. Čuo sam. Da, sad je puno bolje. Dobro, možda se obavijest o prekršaju vratila iz nekog razloga pa niste dobili, ali da vam ja sada detaljno objasnim. Radi se o kazni za prebrzu vožnju gdje je vozač u vašem automobilu vozio 105 km/h, a u naselju gdje svi znaju da je ograničenje samo 50 km/h, što znači da je premašio ograničenje za 55. To vam izađe oko nekih 1000 kuna i 2 kaznena boda. Znate li slučajno koliko još imate kaznenih bodova? Ma nemam ni jedan kazneni bod. Nemam nijedan. Nemam ništa.
A, da. Oprostite, važno isto napomeni da je kamera snimila, skužajte, sliku BMW X6 sa registracijskim oznakama ZG4862JK. Barden. Auto, je tako? Ma ne, nije to. Nije bojo. A žaj bi vas je, možda se neko samo šali s vama, šta mislite o tome? Ništa, to je to. To je to. Možda nije na kraju trebalo ovo ubaciti u govornu poštu BMW jebote, ili ovoga na kraju može se neko šali s vama, možete skušati, nemam pojma. Vidim da je ljud, da nije pravo, on se odmah izgubio, on više nije slušao razgovor, čim su rekli da je kazan taj i taj, da je on vozio 105, koliko već, šta znam, on nije slušao po razgovoru, vidite da ne reagira po razgovora. Znači sad je on stalno, njemu misli su, di sam vozio, šta sam radio, ovo ono. Čekaj, a mi njemu probati još jedan prank. Ne, neću sad, pričekat ću ekipa 10 minuta i vraća se 10 minuta, mislim to će vam biti sekund, pričekat ću 10 minuta kad se malo ohladi i onda ću ponovo jedan prank, a odabrat ću prank, udario si mi auto, ajde vidim kako ću to reagirat. Evo me ljudi nazad, kao što sam rekao izabrat ću opciju udario si mi auto, imam tu i nestanak struje, imam susjed, nazove vašeg prijatelja, kaže žali se na pasje govno koje je pronašao kraj vrata. Mogu biti to za moke, ali ko će se žaliti ovdje kad nema tu niko okolo, jebate mene. Ništa, ajmo ovako. Ajmo ipak odabrati, udario si mi auto. Idemo starog, samo malo. Čekaj. Evo ga. Evo, poslao sam mu i drugih prank, sad ću vidjeti, možda će više upaliti, prošlo je 10 minuta, 15, možda već drijema, nemam pojma. Uglavnom, vi ćete vidjeti na drugoj kameri, ja sad ne vidim njegovu reakciju tamo, ali evo, pričekat ćemo kad se vrati govor na poruku, onda ćemo zajedno poslušati. Halo? Halo? Da. Ma ko je udario šta auto, koju pičku mater? Ma ko je udario auto, kak je auto? Da. Da. Ma ništa, ja tebi nisam ostavio, niti auto udario. Ma... Halo? Možda. Ma daj, veseli ti. Dobro, ništa ne vredu, dobro, sedi, gubi. Ljudi, razgovor je gotov, sad ćemo za par sekundi samo pričekajte da obradi ovo i... Evo ga, čekaj. Evo ga, sad ću vam pustiti. Evo ga, penje se. Pičke ti matera, ja sad ću sad kaže se udario auto, ja ti to... Pa šta ja znam jesi ti udario auto? Daj, ne seri jebote, pusti mi da ne daju da imam mir, Bog te vidio. Ni znam šta se dešava, ni šta me briga. Šta si ljud?
Nikad sad kažem, udario sam auto, on imao... A šta si prvo si kasno dobio, a? Ne, ovo. Pa sam prebrzo šiju. Ja. Mora se šišati. Ma znam, ba jebe, šišanje, prisjela mi nedelja, bok, mislio sam... Jesi ti obećao s ti meni vratit ovoga? Jesam, ali vratit ću ja. Hoćeš. Dobro, ajde nisu bili možda hardcore prankovi ko prošli puta, ali jes nasio, ja se uplašio malo. Pa nije mi sve da jebi ga, znam da nisam vozio nigdje i nisam duže vrijeme vozio. I sad još kaže, udario si auto... Čekaj, aj stani. Da poslušamo zadnji ovaj, stani. Da poslušamo, evo vidiš što ti ovako ide. Ljudi, pošto nisu poslušali ovaj zadnji, tamo je stari čolo letio. Jel se ljudiš na svog sina? Pa ne ljudim se. Ali nešto mi je to bilo sumnjivo, zato sam ja... Jesi odmah pomislio na mene da sam? Kod prvog nisam, nego ovog drugog... Udario si mi auto, evo da poslušamo zajedno. Halo. Pozdrav, gledajte, zovem vas vezano uz papirić koji ste mi ostavili na vjetrobranu s porukom da ste mi udarili auto. To je to, da. Pa to je to, da. Prije svega hvala vam na poruci, danas to rijetko ko radi. Ali samo jedna stvar, vi imate auto osiguranje, jel tako? Da. Šta auto, molim? Oprostite? Ko je udario auto, što u pičku, vater? Kaki auto? Čekajte, samo malo da razjasnimo. Ovdje imam poruku sa ovim brojem telefona, koji je ovaj broj na koji vas ja očito zovem, a zajedno s njim imam i navodnu registraciju vašeg automobila s kojim ste me udarili. I vi to poričete. Ili hoćete reći da to uopće niste bili vi? Aha. A ništa, ja tebi nisam ostavio, vidim niti auto. A vidi, to sve minja, ali dobro, onda ću ja nazvati osiguranje, prijaviti im vašu tablicu, jer je to jedino... A je se malo trzni, a? Pa ćete onda dalje vi se rješavati s njim. Objasnite im šta trebate i to je to. Jel u redu tako? Halo? Dobro, pa ajmo onda vidi hoće li vaše osiguranje plati kompletni popravak mog auta. Auto će mi biti ko nov, ha ha ha. Ma daj, ne šeli ti. Hvala ti puno, prijatelju dragi, ha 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 ha. Ništa. Da ti bio tu biga izlemo, a? Pa da, pa da. Ništa ekipa, to je bilo to, što se tiče ovog pranka, možda nisu bili kao što sam rekao hardcore prankovi, ali evo ga, upecao se mali, bit će još prankova, imoj se sekirat. Biće još prankova, a nije loša ova fora, to vam je Jokes Phone aplikacija ovoga... Neću više nositi mobitel uopće. Neću nositi mobitel, zašto? Šta kad mi trebaš nešto? Onda ću nositi. Onda ćeš nositi. Uglavnom ljudi, ako se svidio ovaj klip, ostavite like, komentar, volim vas stari, mladi čola i vidimo se uskoro, tako. Ćao. Šta si tako jebote, čao, hoda si iz mrtvih izašao jebote. Da dođem k sebi još... Dobro, Mama sam gledao televiziju, dremao sam... Dobro, sve u redu, idi pio jedno popi. Ljudi, vidimo se, pozdrav svima!